Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rerve. Sipat ću u činiju 200 ml mlake vode. Dodat ću 6 g suvog kvasca, kašičicu šećera i sve ću to promešati. Zatim ću prosejati 400 g brašna. Dodat ću kašičicu soli i sve ću ovo umesiti. I sada ću nastaviti da mesim sa rukom. Sipat ću malo ulja na radnu površinu i nastavit ću da mesim testo. Testo stavljam u činiju, prekriću sa folijom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi sat vremena. I evo testo je nadošlo i sada ću skinuti foliju. Podmazat ću dlanove sa malo ulja. Izvadit ću testo iz činije i samo malo ga premesiti. Sad će mi trebati jedan tiganj i njega ću podmazati sa uljem. Stavljam testo u tiganj i rastanjit ću ga sa prstima. Prekriću sa krpom testo i ostaviti da odstoji 20 minuta. I evo hleb je odstojao 20 minuta i poklopit ću ga sada sa pokloncem. Sada mi treba gorionik na plin i zapalit ću. Treba nam slaba vatra i smanjit ću gorionik. Peći ću na slaboj vatri, a ja ću vam reći koliko sam pekla. I nakon 20 minuta pečenja skinut ću tiganj, otklopit ću. Evo pogledajte kako izgleda hleb. Stavit ću odozgo tanjir i okrenuti tiganj na drugu stranu. Evo vidite kako izgleda hleb i vratit ću ga sad sa ove strane da se nastavi dalje da se peče još 20 minuta. Poklopit ću tiganj i stavljam na gorionik da se peče još 20 minuta. I evo nakon dodatnih 20 minuta hleb je pečen i sada ću ga izvaditi iz tiganja. I ostavit ću da se ohladi. Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rerve. Hleb izuzetno lepo miriše i preukusan je. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo domaći hleb. Idemo! Prvo što ćemo uraditi, 300 ml tople vode sipat ćemo u jednu činiju, sipat ću kašičicu šećera i rastvorit ću jedan ceo kvasac, ovako usitniti i promešati. Kada smo rastopili kvasac, u 400 g pšeničnog brašna tip 500 stavit ću 8 g soli, malo ću promešati i sipati u vodu i kvasac
I to ćemo sada sve ovako promešati i sjediniti sa varjačom dokle god to budemo mogli, pa ćemo posle preći da mesimo sa rukom. Kad smo ovako umesili testo sa varjačom, sada dodajemo 15 ml maslinovog ulja i dalje nastavljamo sa rukom da mesimo dok testo ne upije ulje. I evo kad smo ovako umesili testo, kad je u stvari testo upilo ulje, vidite ono treba ovako baš da bude lepljivo i mekano i sada ćemo ostaviti prekriveno sa krpom pola sata, 45 minuta na toplom da nadolazi. I evo testo je naraslo i sada sledeće što radim, uzimam ovako jednu činiju gde imam vode i malo ću samo prebaciti testo krajeve prema sredini, jer vidite da je i dalje ono jako mekano i lepljivo, da ga lakše izvučemo iz činije. Sada na sto sipamo brašno i prebacimo testo iz činije. Testo pospemo malo sa brašnom i samo ga par puta ovako preklopimo. Nemojte da ga mesite, ni da ga pritiskate, nego samo ga preklapajte i naravno posipajte sa brašnom, da vam se ne lepi. I sada ćemo testo podeliti na dva jednaka dela. Opet malo ovako brašno i samo uvaljamo, oblikujemo male jufkice. Znači ništa ne mesite, ovako, napravimo dve male jufkice. Sada uzimamo testo, opet sipamo malo brašna i samo pritiskamo prstima, ga razvlačimo od sredine ka krajevima. Kada smo ovako razvukli testo, sada ga samo urolamo kao rolat i ove krajeve sastavimo. I tako ćemo raditi i sa drugom jufkicom. Ovako pripremljeno testo prebacujemo na pleh koji smo obložili pek papirom, pokrivamo i ostavimo da odstoji ovako 20 minuta, a rernu uključujemo na 200 stepeni da se greje. Evo, posle 20 minuta narasle su je testo za hleb, sada ćemo ga premazati sa hladnom vodom sa svih strana. Kada smo premazali testo sa vodom, sada uzimamo oštar nož ili žilet i samo ovako zasečete sa strane testo. Evo ovako. I sada na kraju pospemo sa malo brašna i nosimo u zagrejanu rernu da se peče 30 minuta na 200 stepeni. I evo, posle pola sata pečenja, naš hleb je gotov i ostavit ćemo samo malo da se prohladi. I evo, naš hleb se prohladio i sada ćemo vidjeti kako on izgleda. Vidite kako je mekan, s polja hrskav, a iznutra mekan i vazdušast. Priprema je veoma jednostavna i laka i ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj fantastičan domaći hleb. Prijatno!